Najpre da čestitam svim Piroćancima slavu grada, pošto mnogi, između ostalog i ja i drugi ljudi, slave svoju krsnu slavu. Mislim da je ovo prilika da zaista bude gradska svečana slava svih nas koji živimo u Pirotu, i onih koji imaju krsnu slavu i onih koji nemaju krsnu slavu. Lično i subjektivno mislim da od kad smo uspostavili ponovo slavu grada i kada smo počeli da organizujemo litije kroz ulice grada, da se Pirot pozitivno menja i da to svake godine možemo da vidimo. Ne samo da se pozitivno menja, nego mislim da smo uticali da institucije se integrišu sa crkvenom zajednicom, pa su mnoge naše institucije domaćini i crkvenih slava i organizacije Badnje večeri po mesnim zajednicama i u crkvi i Božića i drugih manifestacija, i da je to dosta dobro odjeknulo i kod naroda i da su oni se tome pridružili. Zbog toga čestitam slavu Piroćancima i pozivam Piroćance da uzmu učešće sutra u službi koju će služiti episkop Niški gospodin Arsenije, da se pridruže nama u koloniji litija kroz grad koja će početi od Tijabarske crkve, a završit će se ispred zgrade gradske uprave, i da će dobro provesti svoje dane i na Vašaru. I ako želimo da sumiramo događanja, mislim da od slave do slave ljudi treba da budu ponosni onima što se događa u Pirotu. Gradili smo se, gradimo se i dalje, trudite se da rešavate goruće probleme. Jeste li zadovoljni onim što ste postigli u prethodnoj godini? Uvek može bolje, to uvek smo iskreni i tako kažemo, ali jeste li zadovoljni vi kao gradonačelnik? Naravno, uvek može bolje. Kad čovek dostigne neki maksimum, on teži novom maksimumu, ali ako pravimo poređenje šta se radi u drugim gradovima, šta se radi u Srbiji, kako je napredovao Pirot, možemo naravno da budemo i te kako zadovoljni. I to ne samo zaslugom rada lokalne samouprave, nego čini mi se i zaslugom izgradnje koridora, nekim stvarima koje se dešavaju u privredi, gde ne treba ni podaštavati ulogu lokalne samouprave, ali ne treba ni uzimati prevelike zasluge, ali mislim da je to jedna dobra sinergija. Rad lokalne samouprave, dešavanje u privredi, dešavanje u turizmu, dešavanje na državnom nivou što se tiče izgradnje koridora i neke saradnje sa državom gde imamo zajedničke investicije, naročito u nekim školama, sve to daje dobru sinergiju da Pirot i dalje napreduje, i nama jeste zadatak permanentni da infrastruktura, da uslovi života, da uslovi boravka dece u vrtićima, školama, da rad ustanova kulture, da sportski klubovi, da mesne zajednice, da ulice, da sve to bude bolje i da stalno bude bolje i bolje. I na kraju, vaša poruka sugrađanima u oči ovog velikog dana? Moja poruka je uvek, čini mi se, ista i jednostavna. Želim da se ljudi okupljaju oko lepih i dobrih stvari, da stavimo po strani ono što je negativno, da ističemo ono što je pozitivno i da napredujemo i lično, i porodično, i profesionalno.